Zvanično sam se preselio u novi stan. Ćao društvo, iza mene možete vidjeti policu i taj radni prostor o kom sam vam pričao u prošlom videu, pa ukoliko niste pogledali prošli video, pozivam vas prvo njega da pogledate, tu sam pokazao i prostorije i kako stan izgleda, pa se onda vratite na ovaj video. Imamo Keti koja jako voli da spava na stolu, ne znam zašto, iz kog razloga. Stigla mi je i garnitura iz MCT, jako se lepo uklopila. Tu imamo i Mašu koja obožava da spava na stolu, ne znam iz kog razloga. Meni uopšte nije potrebna dekoracija. Ja imam mačke kao dekoraciju. Ispod stola je Zoe, to ću vam pokazati u nekom od narednih kadrova, ali u svakom slučaju htela sam da napravim ovaj mali uvod da kažem da je današnji ceo video posvećen mojim mačkama. Svi smo se nekada u životu selili i svi dobro znamo koliko selitbe mogu ponekada da budu stresne, kako po nas, tako i za kućne ljubimce. Moje mačke nisu toliko bile, bar se nadam, pod stresom. Možda ovako za nijansu Keti, jer ona je ipak odrasla u onom stanu, ali opet, ovo je njihov novi dom. Ma pogledajte vi ovog truta. Znači, ne znam zašto vole da spavaju na stolu. Imate čupav tepih, imate garnituru i na kraju ste se odlučile za tako tvrdu površinu, ne znam uopšte zašto. Možda im to prija, nemam pojma. Evo i Zoe koja se ovdje ušuškala, ne znam koliki će rok trajanja biti ovim stolicama, ali za sad su okej. Keti, jel ti čudno što je sad stan prazan? Nema nijedne police, jel da? Jeli, bebo? Jeli, bibiki? Ide su u drugi stan. Sad. U fazi smo čišćenja ovog stana. Sve moje stvari su konačno u novom stanu, izuzev ovog kreveta i ormara koji nisu moji, tako da oni ostaju ovde. Ne znam da li sam ikad pokazio ovaj ovde deo, tu je bio moj radni prostor, sto, stolica, kompjuter i pogled koji moram da vam pokažem. Bio je lep, posebno kada je padao sneg i tokom jesen, ima da lep je i ovako kako sad snimam, ima zelenila. Ovo je inače garsonjera, ako se ne varam, nekih 30 kvadrata je, to jeste sigurno garsonjera, ali ne znam kolika je kvadratura. Dole je bila polica sa TV-om, gore su police, ove rupe će se sanirati i zapravo sad čistimo, krećimo i saniramo sve kako bi ovaj ceo stan i ovu nekretninu pripremili za neke nove buduće vlasnike ili stanare. Ne znamo da li će se ovaj stan prodati ili će neko živjeti kao podstanar, ali eto, ovdje sam nekih 2,5 godine, jako mi je drago ovaj prostor, pa šta da ga ne snimim, pa čak i kada je u ovakvom stanju. Ovdje je bila moja famozna polica sa knjigama. Što se tiče toaleta, on još uvijek nije saniran, odnosno još uvijek nije očišćen, tako da to ću sad odmah nakon što vam snimim ovo. I ovo je kuhinja, kuhinju ste imali prilike da vidite u nekim videima. Evo, ovako, neko mi zvoni na interfon. Tako da, u principu, to bi bilo to. Gdje si, Jujo? Ja ne znam da li ću uspjeti da ponesem ovaj transporter. Ovo ima 5 kila, ovo ima 4. Idemo u novi stan. Nemate mi pojma da idemo. Ej. A napolje jako vruće. And I've been falling, I've been lost. And I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Maso, Zoe. Ćao! Evo ti snimaj. Snimaš ti? Ne, hoćemo ovako da prikazimo. Da je to u kuću. Ćao! Ćao! A nije ti Keti s te strane otvara? Pa sve jedno. Keto! Thank you.
E, sad je vreme za njuškanje. Jel' tako? Sad ćete cijel dan imati šta da radite. Imaćete posla. Ti si videla policu s knjigama, Keti? Pa gde ćeš gore? Gde ćeš gore? Gde ćeš? Gde nije ništa bilo strašno. Previše sam njukala bez veze. Moja dramica. Ljubavi. Dobila si terasu. Češ izlaziti sad na terasu? Kad ja nisam nikad bila osim mog stanem tamo, ono, kod Zoji, kad sam bila u gostima. Ej, ićete na prozor? Eto, ljubimo sve i vidimo se u nekom narednom videu.